Predstavnici policijskog i vojnog sindikata zajedno na bini. Glavni cilj je, kako kažu, unapređenje bezbednosnog sektora. Ukazuju na to da odliv ljudi iz policije i vojske mora da bude zaustavljen, pogotovo u vreme kada je, kako kažu, sve veći broj vojnika i policajaca na granicama. Mi smo radnici ove države, mi smo stubovi ove države, vi ste inteligencija ove države, pa kome treba, sa kim oni treba da razgovaraju? Unazad 2,5 godine mi pokušavamo da sednemo sa njima za pregovarački sto. Okupljenim pripadnicima vojske i policije pridružili su se i oni nezadovoljni izbornim rezultatima koji protestuju već 6. dan. Trebalo se izađe ranije, ali ako već nismo mogli, tad bitno je da se izađe uopšte. Naš sin završava medicinu. Želim da ostane ovde u Srbiji, a ne da leči Nemce sa bilo koje pare. Svi zajedno protest su nastavili šetnjom od zgrade vlade do Palate Srbija.